nemoj me pušta njemu, jebe mu mate. A molim te, sve sam ti reka. Evo. A dokle ćete vi Hrvati više da lažete i da kradete me? A vi malo hoćete da budete Italijani, malo Nemci, malo Amerikanci. Sve ćete da budete, samo da ne budete Srbi. Maraš! Slušaj me! Prvo da krenemo od početka. Bio je jedan narod, najstariji narod, Srbi, jebi ga. Nismo mi krivi što smo najstariji. Imaš severne Srbe, oni žive u Rusiji gore, tamo su živjeli, jeli su bizone, jelene, pingvine, ribe i jebi ga. Kad su sve to izjeli, oni su se premestili na jug. U toj grupi je bio moj pradeda, moj Askurđel, šta ja znam. Ali nije on bio sam kurac, razumeš? Ko je bio s njim? Pa i tvoj jebote. I tvoj, i od Crnogorca, i od Bosanca, i od Makedonca, i od Slovenca. Dobro, od Slovenca možda nije, njih ne razumemo ni za kurac. Maraš, sitio sam se, kako ti mogu pomoć? Slušaj me, imaš sad ovu južnu liniju. Hoćeš nam kurac? Maraš, nemoj, molim te, treba vam još. Hoćeš nam kurac? Realno, pravo je kapućina, rokni ga. Mada. Ma zajebavamo se, bre, koji ti kurac, bre, šalim se, bre. Stasi se uslo. Hvala ti, Maraš. Molim. Mada... Mada ga rokne. Ma, rokne se, dobro. Ma daj, idu. U stvari, čekaj, stani, nemoj samo da postavimo nešto dole, da koji će čistimo. Stavajte. Evo, zajebavam se. Hajde, bre, šta se čeka, jebote. Gladan sam, žedan sam, hoću gledam neke pičke, a ne vaše ružne njuške. Pa, ako ti se gleda pička, ono ti ga ugledalo u WC-u. Ne vidim forume. Ja sam Srbin, baba mi je Srbin, Putin je Srbin, Obama je Srbin, engleska kraljica je Srbin, alo Maraš, mogu nije ti pomoći? Nije Obama, nije Srbin, on je crnac. Ne, Putin je Rus. Ali je i Srbin u isto vreme. Maraš. Kako ide? A, jel peo? Peo je ko onaj... Daj bre nekog vašeg hrvatskog pevača. Pokojni Oliver Dragojević je najbolji hrvatski pjevač. Dragojević? Najbolji, da. Dragojević. Nije Dragojević, nego Dragojević. To je Srbin. Jebi ga. Daj, imaš nekog drugog? Imam Džibonija. Šta je to? Džibone. Džibone. A, Italijan? Pa jebate, Italijan. Opet ste ukrali. Dalje? Evo, ima za tebe jedan Thompson. Thompson se zove. Taj je baš za tebe. Za mene? Thompson. Thompson? E. Je li taj Amerikanac? Nemac? A? Ne znam. Ne znam, vaša poenta je u tome da je pevao pogrešnu pesmu. Evo u redu, evo. Ja sam Srbin, baba mi je Srbin, Putin je Srbin, Obama je Srbin, engleska kraljica je Srbin. Alo, Maraš, mogu ti pomoć? Nije Obama, nije Srbin, on je crnac. Kapiraš, maturi, ljudi beže ono na Karibe, na Havaje, na Bahame, na Maldive, brate, mi idemo u Bosnu i u Hrvatsku. I to... Prodićem za kurve. Pa da, sve je logično. Mi smo poštene kurve. Tako je, ja volim kad me crveni kara, brate. Ja to radim za čvabe. Nežanje. Iz ljubavi. Ja ću pričam da ovo bila jahta.